Ovo je posjet socijalne zadruge Nova perspektiva, gdje mi smo neko vrijeme radili povrće, pa smo pre 2 godine krenuli zbog financijske isplativosti sa uzgojem jagoda. Do sada je to išlo kako treba da kažem, uslugi su bili dobri. Imali smo saradnju sa poljoprivrednom službom Pirot, sa gradom Pirotom. Pomogla je fondacija Divac u nabavci plastenika i rasada. Sada vam kažem, sada je to preko noći sve otišlo, jedan put. Očekujemo da prođe ovaj voda da ne stane, da krenemo sa raščišćavanjem. Bukvalno je svoje uništeno, folije, dreva, rasad, zasad, sve otišlo. Koliko je plastenika uništeno? Da tako 12 plastenika imamo. U startu smo radili 12 plastenika po vrtarsku proizvodnju i na otvorenom smo radili povrće. Pred 2 godine smo krenuli sa eksperimentom uzgoj jagoda. Krenuli smo sa 2 plastenika, čisto da vidimo da se naučimo, da kažemo, i vidjeli smo da je to bolje nego da radimo povrće. Prošle godine smo zasadili još 4 plastenika jagode i pripremili smo za još ostali plastenike živići. Sada su otišli živići i starije zasad sve. Na koji način mislite da ova šteta može da bude sanirana? Da li očekujete neku pomoć? Šta da vam kažem? Projedno smo mi. Mi moramo sami da ovo sve rečistimo, pa vidjet ćemo kako se odvija situacija. Ako ima ljudi koji mogu da nam pomognu, očekujemo i od grada i od dobrih ljudi, tako. A svakako smo mi tu prvi. Mi moramo da ovo saniramo, da rečistimo i da krenemo od nule. Posle jučerašnje objave na našem portalu gde ste se vi, da kažemo tako, požalili na ovaj problem, neki meštani ovog naselja su rekli da situacija baš i nije takva, da na vašem posjedu nema toliko plastenika. Šta možete da kažete na tu temu? Pa to je to što sam ja rekao, mi smo krenuli prvo sa povrćem, a plastenici su tu, bez obzira što su neki pale folije i tako, znači oni su tu na parceli i to možete da pogledate. Šteta što možemo da uđemo, još je voda, ja sam tu čizme, međutim i tako ne možemo da uđemo. Ali činjeni se ta, znači mi smo krenuli sa povrćem, postepeno smo uvodili i jagodu, ideja je bila da komplet to bude jagoda i imamo živiće, međutim sad nemamo više.